Ja sam Dušica Karličić, master inženjer geodezije, imam 29 godina, živim u Sjenici i jamski merač sam u rudniku uglja Štavalj. Svaki radni dan u jami je na svoj način izazovan. Uvek pripremim jednu stvar u kancelariji, napravim i proračun i planove radova, dok kad siđem u jamu sačeka me neka situacija u koja prosto se ne uklapa sa tim mojim planovima. Tako da je stalno, bukvalno prilagođavanje situaciji i neka improvizacija potrebna. Najveći izazov je svakako bio rađenje proboja. To je izrada prostorije koja spaja dve već postojeće prostorije. Tu je potrebna velika preciznost, velika tačnost. Potrebno je previše puta kontrolisati samog sebe, kontrolisati radnike, silaziti u jamu i van svoje smene. Tako da je to definitivno najveći izazov što se tiče svih merača u rudnicima. Ovim poslom se bavim nepunih 5 godina. Pre toga bavila sam se isključivo planinarenjem i često sam sa dedom odlazila u pećine i obilazila pećinske sisteme u okolini Sjenice. Tako da imala sam nekog iskustva u podzemnom svetu, ali taj osjećaj koji se doživi u pećini ne može da se uporedi sa osjećajem koji se doživljava u jami. Moj prvi silazak u jamu je prošao kao kroz neki san. Iako nije bilo to toliko davno, nekako se ne sjećam baš svih detalja koji su ispratili ceo taj dan. Sišli smo sa zadatkom koji je trebalo da se izvrši i trebalo je da ga izvršimo u tačno definisanom vremenskom intervalu, to jest vremenskom periodu. Tako da nisam imala priliku ni da stanem, da pogledam gde se ja to nalazim, šta se to oko mene dešava, da sumiram sve te utiske, već je to sve sustiglo neki dan kasnije. Tako da je sad svakim danom sve drugačije i mnogo je bolje. Muškarci u rudniku Štavalj su me prihvatili krajnje korektno. Čak nisam ni primijetila da oni se čude što sam ja uopšte došla tu da radim i kao da su već naviknuti na to da žene dolaze i da rade kao jamski merači, jer je koleginica iz Baljeca već dolazila par puta. Što se tiče generalno muškaraca iz Srbije, iz sveta, primijetila sam da mnogi poštuju to što sam ja odabrala da se bavim ovim poslom. Primijetim poštovanje i na neki način divljenje mojom hrabrošću i smelošću. S druge strane, postoje i oni koji misle da ovo nije mjesto za ženu. Ta priča da treba se bavim ženskim poslovima koji ja i dalje ne znam šta su. A za moju veliku žalost, postoji jedan vrlo mali broj ljudi koji nas žali, koji i dalje smatraju da na rudnik dolaze samo ljudi koji nemaju gde i uopšte ne cene rudare i to čime se mi bavimo. Predrasuda ima uvek, ali ja ne obraćam pažnju na to. Bitno mi je da ja ispunjavam svoje obaveze i svoje zadatke kako ja mislim da treba, maksimalno kvalitetno i profesionalno. S druge strane, imam veliku podršku svojih kolega. Oni su uvek tu da mi pomognu prilikom realizacije mojih zadataka. Naravno, planiranje je uvek moja stvar i moj posao koji moram sama da odradim. Nikada nisam bila u senci svojih kolega zato što sam ja trenutno jedini merač u rudniku Štavalj. Tako da ostali kolege su tu samo da mi pomognu i da budu vetar u leđa. U Resavici, u kompaniji, postoji još žena koja se bave rudarstvom. Ja lično poznajem ženu dispečarku, poznajem ženu koja je nadzornik, par žena koje se bave odabirom uglja, ženu signalistu, a i morala bih da pomenem moju koleginicu Snežanu Bošković koja je jamski merač u Baljevcu. Jedna od zanimljivijih priča koja se desila od kako radim ovde bila je na samom početku mog rada. Desilo se to da sam u žurbi sva, bez pojma o tome gde idem, prošla pored jednog od radnika koji je u tom trenutku čistio kaskadu. Rekao mi je da ja pazim jer je duboka voda, međutim ja sam samo prošla pored njega i nisam uopšte registrovala šta mi je on rekao. Tako da se upala sam u vodu koja je bila iznad kolena i bila je izuzetno hladna.
Svaki silazak u jamu umori čoveka. To je 2 km pešačenja, spuštanje na 200 metara nadmorske visine niže, vlažnost vazduha je drugačija, pritisak je drugačiji i samo bez da uzmemo u obzir to što u jami treba i odraditi posao, dovoljno umori čoveka sve to što, kroz što mora da prođe i sve te promjene kroz koje prolazi. Tako da svakako kad izađem iz jame uvek budem umorna. Poslovi koji me čekaju u kući uvek budu malo teži onih dana kada silazim u jamu. Ali mislim da stižem sve da odradim i postižem stvarno izuzetno dosta stvari. Tako da može da se radi i muški posao, a da se bude žena u isto vrijeme.